glavni zaključak je da smo formirali jedan mini operativni štab koji će voditi načelnik Ministarstva unutrašnjih poslova ovde u Pirotu, zajedno sa predstavnicima infrastrukture Železnice Srbije, Azotare Pančevo, firme Tekon i Eliksira i Iskargo Srbije, koji treba bukvalno ovde posle sastanka da odu na licu mesta i u narednih nekoliko sati izvrše analizu svake od preostalih cisterna ponaosob i da nam do kraja radnog dana naprave dinamiku i redosled koraka za uklanjanje svake cisterne ponaosob. Dakle, elaborat maltene za svaku od preostalih cisterna ponaosob sa eventualnim rizicima i sa redosledom koraka. I naravno sa instrukcijama ko od nadležnih institucija treba šta da radi.